Da li biste ikad rekli da Ivana je bila vice šampion Balkana u... Mađioničarstvu. Mađioničarstvu. Ali juniorska magija je u pitanju. Ok, šta je to Harry Potter kao? Šta ne kapiraš? Šta je juniorska, šta je seniorska magija? Golubovi zečevi. Čekaj, golubovi zečevi su juniorska magija. Pirotehnika, to je Harry Potter. Dakle, da. Čekaj, ti žao što je Emma Watson glumila u Harry Potteru, onu Hermionu, kako se zove? Da li mi je žao? A nisi ti? Ne, ja sam baš, mislim, nisam baš, ali sam bila dosta mlađa od nje i jesam i dalje. Nije mi žao, odlično posao je uradila devojka. Ali ja radim stvarno, onako... Ok, ako si ti bila vice šampion Balkana, imam snimak, da li je ovaj čovjek bio šampion Balkana? Režija, molim vas, imamo Baneta, da se podsjetimo legendarnog Baneta, koji je možda izveo najteži, najveći trik ikada na našem medijskom nebu i u javnosti. Bane je od tog trenutka nestao i niko ne može da ga nađe od tada. Gde je? Ozbiljno, ako si bila vice šampion, možda je on bio šampion. Samo kad mi kaže režija da može da pusti taj prilog, pa da vidimo ko je bio šampion kada je Ivana bila vice šampion Balkana u mađioničarstvu. Sad će da ne stane. Sad će da se pojavi. Evo, vratio sam te, dragi obožavajući. Ovdje će mi. Moj čovjek. Bane. To je moj čovjek. Je li to to? Da. Samo što sam ja, nisam to, sad ću da ne, nisam govorila šta će da uradim. Nisam najavljivala, ja sam samo izvodila. Ja sam, ono, stvorim goluba, ni iz čega, iz mara, iz... Samo se to ne zove mađeličarstvo. Moji su u boji. Nego svinja ne vas pita. Moji su u boji bili. U boji? Da. Zavisi. Ako je plava marama, plavi goluba. Ako je crveni balon, crveni goluba. Razumeš? Stvarno? Da. Kako napraviš crvenog goluba? Pa, da, lepo. To znači ako ja... To znači ako ja imam... Ne može da ti kaže. Pa znači ako ja imam crveni veš, to je crveni golub. Plavi. Ma, apsolutno. Ako koristiš onu maramicu za skupljanje boje, možda ni to. Ok, ja ću sad vam pokazati jedan trik koji sam ja vežbao nekoliko godina. Ajde. Da. Radujem na ovo. Da, samo mi treba i... Nema muziku, bila bi dobra ona super da ima cirkuska muzika. Ajde, ta-ta-ra-ra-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 
Ne znam koja me kamera snima, pokazujem vama. Bolje ovako frontalno da me neko snima. Ali onda stani... Ne, ne, ne. Tako. On baš želi tak. Akcija će biti na mojim nogama. Znači, nemojte ovaj bočni kadar, molim vas, prednji kadar. Dole noge. Dole noge. Da me ovako je. Ne. Ne taj kadar. Sjajno! Ko je objavio? Da li hoćeš da sarađujemo? Da li hoćeš da imamo... Da imamo... Kako me prodala ekipe, si videla? Da, što nisi vežbao? Pa zato što ne, eto, i onda napraviš trik i da mi propadne fora jer pokažeš trik. Mislim, Pa ovi tebe kamermani ne slušaju. Ne, ali problem je u kamermanima, nije u tebi. Ti si odlično, svaka ti čast. Bravo. Hvala. Ništa. Ne vredi. Okej. Okay.